Pozdrav ljudi, dobrodošli u naš novi video. Prije svega da vam poželim dobrodošlicu u novi video i novim članovima na kanal da poželim dobrodošlicu na kanal. Evo danas je nešto malo opuštenije, malo bez neke teme, ali u svakom slučaju možete i iz današnjeg videa dobiti neke informacije. S obzirom da evo, već neko vrijeme mi je auto bilo pokvareno, ovi koji malo duže prate kanal znaju šta je u pitanju. I eto, odlučio sam, pošto sam gledao, ajde da kupim neki auto, da mislim da ne ulažem u ovaj stari auto neke pare i da činilo mi se neprofitabilno, iskreno da vam kažem. I onda sam mislio, imao sam ideju, evo već mi mokra kosa vani je katastrofa. Imao sam ideju možda da kupim neki drugi auto, da zamijenim auto, jer ova je već ajde recimo i star. Znači u pitanju je Peugeot 206, benzinac 1.6, benzin 2003. godište. I kažem ono, razmišljao sam da promijenim, da kupim nešto novije, da šta ja znam, nemam pojma. Jer ono, sam kvar ko kvar, na prvu mi se činio da je puno para. U nastavku ću vam reći šta je bio kvar i koliko sam platio, ali sam da završim ovu misao. I onda sam tako gledao malo po tim autokućama, autoplacevima, nešto da nađem, nešto primjerno cijeni i kvalitetu. Međutim, u zadnje vrijeme, znači ljudi, otkad ja tražim evo nekih 3 mjeseca otkad gledam za auto i gledam, znači cijene su otišle u nebo faktički. Bez nekih 7-8 hiljada eura ne možeš onako kupiti da kažeš da si kupio auto, da si miran 3-4 godine, da ne moraš nešto puno ulagati u njega. Aj, te neke redovne uloge, da, ali da ne moraš ovako nešto brinuti o njemu. I išao sam i gledao sam auta i išao sam sa nekim majstorima, mislim ljudima koji se više razumiju u auta od mene, i gledali su i ono, rekli su mi svoje neko iskreno mišljenje da to što smo gledali, da to nije vrijedno tih para. I na kraju, evo prije nekih 3 dana odlučim, ništa, šta ću popraviti. Popravljat ću svoje auto da mi ne stoji džaba, da ne teče registracija džaba, popravit ću svoje auto. Eto čisto, pošto ja ne trebam stvarno nešto, ne trebam puno auto, od posla do kuće, do grada i do trgovine, i nemam neke velike potrebe za autom, i eto, odlučio sam popraviti auto. Što se tiče kvara, znači, ja sam da ostavim saobraćajnu. Što se tiče kvara na autu, prvo, znači ja sam čuo se sa tim jednim automehaničarom i rekao sam mu, znači popravi i pregledaj sve šta ne valja i šta bi se trebalo zamijeniti. Pošto, na primjer, glavni kvar zbog čega mi je stajao auto je bilo, evo sad se ispostavlja da je bilo, znači komplet kvačilo da je otišlo, i ono, kad stisnem kvačilo, tamo se nešto čulo, znate onaj zvuk kad željezo o željezo trljate, znači tako neko kvačilo se, tako neki zvuk se čuo, znači neki iritantan zvuk, i smrdla je neka guma. Kad se ustavim, tačno osjetim kako smrdi neka guma. I onda sam eto nazvao tog majstora i rekao mu, znači pregledaj sve šta treba, ako treba nešto da se mijenja, i čisto ajde da sredim to auto pa da vidim koliko bi me to sve koštalo. I na kraju, evo, znači sa njegovim radom i svim tim dijelovima koje je on nabavio, znači taj set kvačila i ulje i neki ležaj, isto mi je rekao neki ležaj da je otišao, da je bio pred raspad, što on kaže. Znači sve sa njegovim radom me je koštalo 345 eura, znači 350 eura me koštalo to sve. Pošto ja nisam imao ovih dana vremena, on je i došao po auto i sinoć mi je, faktički pred noć mi je vratio auto popravljeno,
i rekao mi je kao, znaš, pošto je dugo stajalo auto, to je razumljivo, da bi trebao malo provozat auto, prvo da ga probam, da mu javim da li sam zadovoljan, a drugo i zbog akumulatora, pošto je dugo stajao auto i malo je izvuko akumulator. Tako da, evo, znači, taj set kvačila, ulje i taj ležaj i njegov rad me je košto 345 eura. Sad ćemo mi malo ići malo provozat auto, vidjeti da li on i kako je on to sve uradio. I pogledat ćemo, znači, kad se vratimo, kad se zaustavimo, pogledat ćemo to šta je on to uradio i daću neki svoj sud, svoju ocjenu. Gdje sam ja ključe stavio? Daću neki svoj sud, svoju ocjenu kako je on to uradio. Pošto, znači, bilo je to, tu se, na toj strani se čuo taj neki ležaj, ne znam nija šta se čulo na toj strani. Ja kažem, ja se stvarno ne razumijem u auta i ne bi da sad nešto pametujem jer ne znam šta je bilo u pitanju. Ali uglavnom, idemo ga testirati da vidimo šta je on to napravio. Ajde da ga probam upali da vidim hoće li, da li nije opet akumulator. Evo ga, upali, nema problema za Peugeotinu, jezda je malo prljava, ali evo vidite, imam i automatsku klimu, ne znam ko je gledao onaj klip, ko nije, ne znam nija, ali uglavnom, evo, ja sam ovo auto prije nekih 3 godine platio, evo, trebam sat popraviti, nema veze, prije nekih 3 godine sam ja ovaj auto platio 200 eura, znači, vjerovali ili ne, 200 eura, evo, kao što možete vidjeti, ima 130.000 na satu, ja sam ga kupio sa 104.000, ne, sa 106, lažem, sa 106 sam ga kupio, sa 106.000 preveženih, evo vidite, jezda je ajde prljavo malo i to, ali auto je za te pare solidno očuvan, a i s obzirom koliko sam ga i ja vozio, ja sam sasvim zadovoljan. I što se tiče, ovako da stavim, i što se tiče toga, znači, ja sam, kažem, ja sam prezadovoljan i njegovom potrošnjom i njegovim ponašanjem na putu i generalno zadovoljan sam sa autom, tako da nema nekih problema što se tiče toga. Ništa, evo, ja ću sad samo da malo porihtam ovo, namjestim sat i to. Pa ćemo ići voziti. Čekaj sam da vidim. Znači, prije popravka, kad stisnem kvačilo, čulo se nešto, da nešto krši, lomi. Evo, sad sam stisnuo kvačilo, bogam, ne čuje se ništa. Vidi se napredak u svakom slučaju. Ništa, evo, da ja namjestim sat i ovo kako se sve bilo zbog akumulatora poremetlo, pa onda se čujemo u nastavku videa. Evo ga, ljudi, poštimo sam sve, namjestio sam sve, sad ćemo malo da se provozamo. Kako je mekano kvačilo, ovo je sad ko novo. Dobro je, ne čuje se ništa ono što je lupalo prije, ali ajmo mi sad malo da mi vidimo šta se tu dešava. Boga, da vam kažem, fino radi. Tačno onako ko radi, ko što sam ga i prije uzeo. Jo, ljudi, smotano je vrijeme. Jel ovako smotano i kod vas? Jel i kod vas kiša pada, jevo? Mene ovo, znate kako me ovo vrijeme nervira. Evo sad možete poslušati, ljudi, kako se
čuje, znači ono što je prije lupkalo i nešto, sad više ne lupka. Niti škripi ko što je prije škripalo, evo sad vozimo nekih 70. Znači da ima neki problem, mogao bi se čut. Ali uglavnom evo, ovo je prva vožnja poslije popravka, pa što se tiče brzina, mijenja normalno brzine. Prva, druga, treća, četvrta, peta. Uglavnom rikverc, uglavnom bez nekih problema u svakom slučaju. Nekako mi je, da vam pravo kažem, nekako mi je i volan dosta lakši. Znači, volan mi je dosta lakši nego što je bio, ali pošto sad ima ovih nekih par dana praznika, utorak ću ići mu staviti još sve četiri nove gume. Tako da ga spremimo, da bar da može izdržati još, što se kaže, godinu dvije dana, dok ne vidimo šta ćemo. Evo sad ovdje rade neke ceste, gdje ću vamo. Želite čut cijene guma i cijenu zamjena guma i sve što budem radio još na autu, pišite, pa ako hoćete snimit ću i to. Tu smo se okrenuli, dovoljan krug da probamo, znači imali smo malo i ti neki rupica i kružni tokova, zavoja, malo smo ga i uspjeli i malo načepti po gasu, što se kaže, da probamo. Uglavnom nemam neke zamjerke, auto se ponaša normalno, bar normalno koliko ja znam pacijentu da je normalno, tako da eto, za 345 eura, aj dao sam mu 350, dobili smo ispravan auto, a sam auto je košta 200 eura, joj, ali nema veze, jebi ga, ako hoćeš voziti moraš i uložiti. Te gume će me vjerovatno koštat nekih, koliko, ja mislim, sa zamjenom tu nekih oko 200 eura, znači to je 350 i 200, 550 eura će me sve zajedno koštati. Ja nadam se da neću imat nekih problema u naredni bar godinu dana. Evo i pogledat ćemo šta se sad dešava, da li je to sve onako kako treba. Gdje se otvara? Ne znam ja, ljude, vam prvo kažem, ne znam ja ništa o autu. Ali ajde.
Znači, tu mi se sve mi se tu nešto čulo kako, kako nešto lupa, kako nešto zvoni. I kad otvorim haubu, sve se tu nešto čulo. Ali uglavnom, evo, koliko sad vidim, za sad je sve u redu. Čekaj sam da ovo pogledamo. Da pogledamo malo šta se tu sve dešava. Uglavnom, ništa, provozat ćemo, pa ćemo vidjeti jel lupka, šta jel zvoni. Ali evo, koliko sad, za sad vidim, sad vidim da je uspio u onome. Znači tu mi se isto mi se čulo tu nešto da je nešto lupkalo, kao škripkalo. Sad i tu, znači na ovoj strani, sad i tu ništa ne čuje se. Jebi ga, vidit ćemo. Ko što naš narod kaže, koliko para, toliko muzike. Ništa, u suštini to je to. Provozao sam se, ono, sve funkcioniše koliko sam skonto. Izgleda da je majstor odradio dobro svoj posao. Iskreno da vam kažem, nije mi žao ovih para što sam dao, jer znam, upoznao sam auto i ono, ja sam što se tiče za te pare, koliko sam mi platio auto, ja sam prezadovoljan sa tim. Tako da, eto, kažem, u suštini, to što se pokvarilo, popravili smo. Evo, sad nas očekuje i nekih noviteta, to ćete vidjeti u nekim sljedećim videima. Nešto se sve u ovih 3-4 zadnja dana izdešavalo. Znači, bit ćete o svemu na vrijeme obaviješteni. Tako da, pišite ako vam se sviđa ovaj način videa, ako vam se sviđa da malo izađemo iz komfora i da malo proširimo temu, znači da uvedemo i tu temu svakodnevnog života, šta se to dešava u mome svakodnevnom životu, u našem, znači u mome i Tadejnom svakodnevnom životu. Ako želite da malo uvedemo i tu temu, da razbijemo malo monotoniju, a i naravno držat ćemo se i ovih tema koje i do sad snimamo. Ne znam više, eto, da ne dužim previše ovaj video. Uglavnom, auto smo popravili, očekuju nas neke nove avanture, pa eto, mi se vidimo i čujemo u sljedećem videu. A do sljedećeg videa, lijep pozdrav svima, ćao!